Ovdje smo sa Milanom i Markom, momci koji su članovi čuvene grupe Grobarski trash romantizam. U suštini akcija morala je Grobarskog trash romantizma i grupe JNA, a ajde da nazovemo kao sve to ukupno Grobarski trash romantizam, jer tako nekako ispada. Duško Radović je bio vaš prvi grafit, to je mural, zašto baš on? Duško Radović je čovjek koji nas je sve zadužio, pre svega kulturom, imenom, delom, onim što je uradio, a nama je posebno milo što je bio grobar i to veliki. Tako da je on našao svoje mesto ovdje u Dobročinoj na nekom zidiću koji niko ranije nije ni primetio i mislim da se jako fino uklopio i da je kupio svoje mesto za jak veko ovdje, da će prosto ostati tu. Ste imali nekad problema sa policijom, komunalnom inspekcijom i slično zbog crtanja? Imali smo taj jedan, nije to ni konflikt bio, prosto nas je prijavio neko dok smo crtali, oni su došli u početku malo onako jače, posle vrlo ljubazno, na kraju smo se rastali baš onako lepo, sad kad se vidimo, pozdravimo se, pim, pim, momci, dira vas neko, ne, sve je u redu, hvala, hvala, prijatno. Ne, skapirali su ljudi šta se crta, znaš, to je baš na samom početku bilo, jer razne ono gluposti se žvrljetljene su glavno na fasadama i onda kad neko ljudi kad vide nekog sa sprejem, to je to, znaš. A onda kad izađe ovakav neki proizvod cele priče, onda kapiraju da to u stvari ulepšava fasade. Trenutno smo ispred grafita, to je murala, pardon, Edi Granta. Otkud to da jedan stranac dobije mural za Partizan? U ovoliko je veličin? Čovjek navija za Partizan. Nekako nam je potpuno gotivno da se uradi Edi Grant, jer je od samog starta bila ideja da se rade neke javne ličnosti iz kulture, muzike i svega filma ili gradski likovi koji navijaju za Partizan. Pa oto da fora i sa Edi Grantom. Ništa manje ne zaslužuju nego domaći. Ako su grobari, mislim, znaš, i ako su ljudi od kulture, nema tu šta da se, znaš, da se deli nove i none, to je to. Ok, tu smo i kod čuvene Ajkule. Koja je priča iz ovog murala? Dera Dolčurska Ajkula je, ja mislim, zvanično najbolji igrač malog futbala, to bi sad bio futsal Beograda ikada, znači jedna ličnost koja je opet na jugu ostavila traga. To je ono kao ona priča tih starih legendi gradskih. Na Dorčulu je svakako to bio Ajkula. Recimo, jel tačno znate koju osobu ćete naslikati na kom zidu ili on to nekako dođe prirodno? Pa dođe prirodno, ali se razmisli pre toga jako i uvijek imamo nekoliko opcije i razmišljamo i onda kad odlučimo, to je to. Igra slučaj da je Dera živeo jako blizu ovdje, ovo je definitivno Derin zid bio, tu nije bilo mnogo pitanja. Za ove ostale tu i tamo. Priča za ovu utakmicu 5-0 Partizan Sparta je bila, Partizan je mislim izgubio tamo 4-1 i 3-0 je bilo dovoljno za prolaz. Kažu da je Aligrudić taj dan nudio svima opkladu da će Partizan proći sigurno i to velike, par nudio, niko nije smeo. Kada je počela utakmica na 1-0, 2-0 je neka reakcija, na 3-0 je prvi put protrčao po zidu lože Aligrudić, gospodin čovjek. Posle 5-0 je insistirao da ide u Hotel Slavija da vidi lica čeških futbalera, pa su ga odgodili, ne znam ja. Uglavnom, celu noć je u beogradskim kafanama bio domaćin koji je dočekivao goste, ispričao ukratko šta se desilo, kako je Partizan izdominirao, plaćao piće i opet tako izvodio vesne liste. Znači, može da se kaže da vam je ovo jedan od omiljenih murala koji ste nacrtali? Meni jeste, znaš, i on je ovako i likovna celina, fina i stoji na finom ćošku, onako, baš je uspešan grafit po meni. Odlično, hvala vam puno, momci. Hvala vam.